izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Prelazimo na jednu lepu, toplu ljudsku priču. Naime, ljubavna priča na Ledi Repaje iz Južnoafričke republike, pripadnice Zulu plemena i Bojana iz Srbije, počela je pre 12 godina na kruzeru i nastavila se u Srbiji gde su zajedno osnovali porodicu. Nakon života u urbanom Beogradu odlučili su da se presele u mirno selo Malo Crniće, želeći svoje deci da omoguće zdravije detinjstvo. Na Ledi se brzo prilagodila srpskoj kulturi i postala majstor u pripremi srpskih specijaliteta. Ona svoje recepte i prilagođavanje srpskoj kulturi i načinu života kači na društvene mreže gde ima ogroman broj pratilaca i fanova. Na Ledi je ovoga jutra gošća Jutra na Blic. Na Ledi, dobro jutro, dobro nam došla. Evo ja ću do vas da dođem. Dobrodošli, kako ste? Ste dobro? Dobro, kako ste vi? Oba, tri. Tako je. Tri, naravno. Dobro jutro. Dobro jutro. Ima li vrućine, odmah da pitam? Ja volim vrućine i to mene mi smiri. Smiruje vas vrućina? Da. Što više vruće, što više radujem. Jel da? Jeste. Jel znači ovih 40 prija? Prije, to je taman, znaš, to je fenomenalno. Ja volim to stvarno, stvarno volim. Verujem. Da, ne znam da li ljudi kuka, da li je kad je hladno ili kad je previše sunca. Ja kukam kad je hladno. To je jedna caka kod nas Srba, kada je hladno ne odgovara, hoćemo da toplo, kad je toplo hoćemo hladno i obrnuto. Kako vam je, kako je u Beogradu, to jest kako je u Malom Crniću? Da. Fenomenalno, zide sada je zatvorili i krov smo zatvorili, znači to je naša jedna sreća i jedva čekam da preselimo, veruj mi. Znači brojimo dan, tako svaki dan tamo je jedna nova prilike da učim nešto novo, to je mnogo lepo. Evo, 12 godina veze kasnije i braka sa Bojanom, sa Srbinom, šta si naučila, koliko je jedna... Kako izgleda kada se evropska i afrička kultura pomešaju? Kad je srpski i afrički kulturu mešaju? Tako je. To je, može, početka lepota života, znaš. To je mnogo lepo i ja verujem u taj jače strane, mnogo verujem u čovek koji nema sebičnost u sebe, čovek koji hoće da da i mislim da je tako, tako je. To opisuješ svog supruga ili blago onda njemu? Divno je čovek, ja mislim jedna stvar koju mi je pravila da se zalubim u Bojan, to je njegov dobroto. Ja sam uvek mislila da sam ja dobro čovek, ali kad sam upoznao Bojan i sam shvatila, ok, on je bolji od mene, sad ću da vidim. Dobro, ali to je međusobni, tako je, mislim. Jeste. Na šta je bilo najteže prilagoditi se ovde? Može crkvi, i to je bila jedna velika upitnik i tako sam polako učila, hvala Bogu da moje svekreva, mnogo je crkveni žena i ona nikad nije mene terala, ali svi su oni radili kako oni radi i ja sam pomalo da se uđim u tom vero na svoj način. Da li možda svoju primarnu porodicu iz Afrike učiš srpskom sada? Jeste, učim njima, jeste. Je li teško? Teško i oni želi da uči. U mojoj porodici oni želi, ponekad moja mama kad me zove, ona bi mene zezala kao, dobri dan, što radiš? Znaš, ona radi to namjerno da bi se ja ona smijela, ali tako je, oni voli da uče, da. Srpski je jedan poprilično težak jezik, što zbog padeža, što zbog svoje istorije. Kažite, to jest prešli smo nekako već i na ti, jel postoji možda neka omiljena srpska reč, jel se na nešto teže možda čovek navikne? Lije, ali zato što lije isto ima ljubav i onda ti moraš da naučiš da kažeš ljubav. Ja nemam lije, to je uvek bila mene teško ponekad kad trebam da kažem ljudi, kažem ludi. Ali odlično voli, da. Da, lije. Kada je reč o srpskoj hrani, šta je tu što te kupilo? Da li je to ajvar, da li je... Sarma. Da. Sarma. Sarma i proje, da. Jel si naučila da je praviš? Jel si naučila da praviš sarmu, apsolutno? Jel teško? Nije?
Kad voliš, onda neće da bude teško. Znači, i mene mi taj da volim, da učim i onda radost mi je. Da. Kod nas dosta ljudi ne zna razliku između, na primjer, ajvara i pinđura. Da li, ja znam. Koja je? Ja, na primjer, znam. Ajde, neću reći da ne znam. Ja bih to pinđura po ukusu. Pinđura može ima puno luta. No, to je lutenice. Opa, ljutenice, dobro. I onda pinđur. Može, ne znam. Reži, ako imate s kojim slučajem pomoći da kažemo, ali siguran sam. Samo znam da najbolje u Makedoniji ajvar i onda pinđur. Jeste puno paradajz možda? Pinđur ima puno Evo, paradajz. Evo, ako kolege iz režije žele da mi pomognu... Naučit ću nas, starije žene. Ajvar nema paradajza, kaže. Ajvar nema paradajza. Znači, sam pobedila, rekla sam puno paradajz. Apsolutno, 1-0 za tebe. Tako je. Na ledi, još jedno pitanje. Kako vaša deca reaguju sada na multikulturalnost? Da li ih učite i vi i suprug obema tradicijama? Ja isto učim moje afričke tradicije i učimo i srpske tradicije. Oni moraju da to zna, da su u njihov... to su blagoslovini, da ti imaš dve... Kulture različite, da, različni. Tako je. I onda oni sam sebe to treba da prihvati i da znaju da ovde strane sam Srbi, ovo je Afrika, ne može da bude isti stvari, ovde kad smo u Srbiji ovako radimo, kad smo u Južna Afrika ovako radimo. Znači, to je tako, a oni ponekad mene napadneju, znaš... Zašto? I kaže, oni ponekad kad je srpska kultura kao, mora, to je dete, neka, znaš, te stvari. Da. I ja kažem, to kod mene ne dolazi uopšte. Znači, vi ste onaj što se kaže loš policajac, onaj koji brani malo. Da. Jeste, i tako je. I onda kad ja kažem, ne može tako da se, neću da dobijete bombone i sve to, a onda čerka mi kaže, ti nisi rođena ovde, ti nisi iz Srbije. I pa je li vas to uvredi? Ne, ja kažem, Bože, devojka, neće toga da se desi. Kako ste se osjećali, to jest, ja sad malo vi, malo ti, ali ti si prešla prva na ti. Kako si se onda osjećala prvi put kad si probala, na primjer, srpski kajmak? Je li to bilo mnogo masno? Ja imam jedna izuzetno dobra, moja drugarica se udala za momka koji je poreklom iz Kenije i žive ovde u Beogradu. Tako da sam upoznat sa različitim kulturama i sećam se da mi je on rekao prvi put kada je došao, kada je probao kajmak, rekao je šta je ovo, koliko je ovo dobro. To je fenomenalno, a? Da. Super je. Ja sam isto probala, volim kajmak sa čvarke i hleb. To mene mi je najbolje doručak koji moj muž ikada mi je napravio. Mi smo budili ujutro, zato što nisam znala nešto da kuvam, nešto konkretno najbolje. I onda on mi je namazila kajmak i čvarke, duvane čvarke preko i onda sam oduševila. Do dan danas to je najbolje. Ja mislim da je bila priženice. Priženice, kajmak i duvane čvarke. A komplet lepinju jesi probala? Jeste. Je li komplet lepinja i bolje od toga ili... Kajmak i čvarce i... Ipak su... Znači, to ako treba da kažemo šta je najbolje, to je kajmak i čvarci. Na ledi, hvala još jednom najlepše. Uživajte, gajite multikulturalnost. I zaista mnogo je lepo kombinacija Srbije i Južna Afrika. Hvala najlepše. Hvala najlepše. Za gošće jutra na Blic je bila Naledi Repaja. Njenu priču smo upravo čuli.